Vučić je zapretio kontramitingom. Vučević, možda cela vlada podnese ostavku. Kome odgovara politička destabilizacija Srbije? Predsednik o protestima dela opozicije. Nismo lešinari. Vučić se plaši da će proći kao Milošević. Ovo su neki od naslova koji su se našli na naslovnim stranama ovog četvrtka. Dnevne novine prelistavamo i komentarišemo u društvu istoričara Milana Stprotića, nekadašnjeg i ambasadora u Sjedinjenim Američkim Državama. Hvala vam što ste ovoga jutra sa nama. Dobro jutro. Evo, dakle, svi se osvrću na ovaj najavljeni protest, protest koji je najavio predsednik Srbije preksinoć. Kako vama on izgleda? Vas podsjeća na taj kontramiting 96? Ajde, vidjet ćemo. Naravno, mi stariji uvek volimo da pravimo te asocijacije na prošlost. Nadajmo se da neće biti tako dramatično kako je bilo tada, krajem 96. godine, ali jasno je da to nije pametan potez. I da u ovom trenutku time neće ništa da se reši što će se Srbija podeliti na dve strane i gde ćemo se utrkivati ko ima više sledbenika i voditi ponovo te jalove političke sukobe koji ne vode ničemu. Situacija u zemlji je posle ovoga što se dogodilo toliko ozbiljna da bi trebalo svi da se zamisle i da pogledaju sebe u ogledalo. Šta bi konkretno trebalo? Oko čega bi trebalo najviše da se zamislimo? Sami sa sobom. Ja bih voleo da vidim prvo opozicionare, pa posle i sve druge. A svako ko drži oružje u kući, ode i da ga preda i vrati. Svako. I da time pokažu primerom ovom narodu šta treba da se uradi. Pre svakog protesta, pre svakog govora, pre svakog mitinga, pre svake izgovorene reči. Mislite da je to glavni problem? Da je činjenica da su Srbi puni oružja, da je to problem? To je akutan problem. Sve drugo je dugoročan problem. Ali ovo je akutan problem. Ta dostupnost oružju je do ovoga dovelo. Šta su uzroci i koliko je to duboko, to mora da se rešava na dugu stazu. Ali ono što je najbitnije u ovome trenutku, to je da se Srbija razoruža. Da ljudi shvate da to kad drže oružje u kući, to znači da su spremni da ubiju. Ja, šta kažete na komentare da je to kulturološka stvar, da je to u tradiciji Srba, da je uvek puška bila tu na zidu, ali da su tada deca znala da treba da se klone toga? Besmislica. Prvo, to nije tačno. Ja ne znam nijednu kuću u kojoj je puška stajala na zidu. Prilično sam kuća bio i dosta godina ima. To je samo dokaz da ovde ima odraslih ljudi koji su i dalje nezreli, koji se i dalje ponašaju infantilno. Tako je sve to i napravljeno. Šta će čovek oružje u kući? Šta će mu to? Od koga on to će da se brani? Ili koga hoće da napadne? To su pitanja koje ozbiljan čovek, zreo čovek sebi postavlja. Ali pošto smo mi poslednjih 30 i više godina živeli u jednoj atmosferi u kojoj je to postalo simbol, to postalo znak prepoznavanja, to su idoli, to je dokazivanje muškosti, to je jedan vid, kako bih rekao, potvrde svog identiteta. To mi moramo sebi da menjamo. Svako od nas, pogotovo kad se ovo dogodilo, kome to nije bilo jasno ranije, sad bi moralo da mu bude jasno, izvinite, ako jedan otac svoga sina s 13 godina vodi, uči ga da puca profesionalnim oružjem. Mogu samo da zamislim još šta mu je govorio dok ga je učio i koliko takvih očeva ima u Srbiji. Hajde mogli da mu sebi u oči jednom da prestanemo da se laže. Jednom da prestanemo da se obmanjujemo. Koliko takvih očeva ima u Srbiji. Koliko takvih očeva ima među nama? Koliko takvih očeva ima u parlamentu Srbije? Koliko takvih očeva ima među direktorima, upravnicima, školovanim ljudima? To smo sad videli. To je prvi korak da postanemo civilizovani ljudi. Ako ne možemo da se obožimo, kako je govorio Jerotić, ajde bar da se očovečimo. Kogod, ponavljam, drži oružje u kući, spreman je da ubije. Jer inače ga ne bi držao.
A odakle krenuti? Svi sada govore... Od sebe. Od sebe, moja Nevena, od sebe. Svako ko ima oružje u kući posle ovoga što se dogodilo, morao bi da ga uzme i odnese u policiju i vrati. Ali mislite da će to ljudi uraditi? Pogotovo ljudi koji imaju decu, kada vide dakle, dva slučaja, kada su prvo dete i ovaj drugi je mladi čovek, na koji način su zloupotrebili to oružje? Mislite li da će sada svi oni koji imaju onako poprilične arsenale, a imaju i decu, da će se preispitati? Ja mislim da neko treba da im pokaže svojim primjerom, pa da vidimo šta će da bude. Mislite kad bi neko sa političke scene, sa javne scene... Kad bi 100 opozicionara viđenih u jednom danu predalo svoje oružje, a ja znam da ga imaju, legalno, ilegalno, nebitno je, predali ga i rekli nama ovo ništa ne treba. I vi to snimili, i njihove poruke, nešto bi se u Srbiji dogodilo. Oni bi bar svoju savest oprali i pokazali da su razumeli o čemu se radi i da im to ništa ne treba. Da to samo zlo može da donese. Niti će oni time koga odbraniti, a nosit će na duši ne daj Bože koga. O čemu mi govorimo? Ali taj kult postoji. Predsednik stranke koje je pripadao, ovaj današnji predsednik Srbije se slikao sa Kalašnjikovima, smo to zaboravili. I mahao revolverom taksistima pre koliko, 30 godina. I koliko smo već takvih slika i prizora viđali za sve ove godine. I onda smo se prozverili. Neki od nas. Ali ti neki od nas su toliko opasni potencijalno da evo do čega dođe. A šta je najviše doprinelo, pa smo se prozverili, pa ne možemo, kao što ste citirali profesora Jerotića, da se očovečimo i obožimo. Sada svi kreću analize, pa govore o toj agresiji u društvu, pa koliko je prvo i verbalna agresija, ali i fizička agresija koja dolazi i sa tradicionalnih medija doprinela tome. Dugo to traje, znamo i vi i ja i gledalci. Hajde da ne idemo dublje u istoriju. Dovoljno je ovo što mi pamtimo od ratova 90. godina, koje mi više i ne pominjemo i koristimo eufemizam 90. Ratove ne pominjemo. Krvoproliće ne pominjemo, zločine ne pominjemo. I nad nama i nad drugima, potpuno je sve jedno. Zločin je zločin, tu se čovek prozveri. Mi smo se navikli na krv. I posle toga sa tim osjećajem gubitništva koje mi nosimo, a nećemo da priznamo, dolazi do te frustracije. Ti očevi su u to doba stasavali, svejedno da li su školu završili ili nisu. Oni su u to doba stasavali. I tu su stekli te naopake pogubne vrednosti od kojih se, koliko vidim, niko nije odrekao. Pre neki dan sam slučajno u Berbernici slušao čoveka koji je moj vršnjak i koji s ponosom govori o tome kako ima dozvolu i za držanje i za nošenje oružja. I kad sam ga ja pitao, dobro, šta će to vam? Kako šta će mi to? Lično bezbednost. Kod ima 5 godina. On se ponavlja. Dete od 5 godina tako ne razmišlja. Koliko je takvih ljudi u Srbiji? I ovo je moment kad oni ljudi koji su na javnoj sceni, koji sede u parlamentu, koje smo mi izabrali za svoje narodne predstavnike, svojim primjerom pokažu da je došao trenutak da suštinski promenimo svoj odnos prema pravdi, prema oružju, prema nasilju, prema drugome. Pa onda da pozovu da to isto urade i vlastodržci. Pa onda da pozovemo i sve ostale ljude da to urade. Ako mene pitate, svaka od ovih emisija trebalo bi, svako ko vam gostuje, prva stvar trebalo bi da kaže to. Da li ima oružje? Ja sam 33 godine u javnom životu. I svašta sam radio i bio na raznim mestima i priznaćete prilično eksponiran. Nikad nisam, nije mi palo na pamet da uzmem oružje. Nikad mi nije palo na pamet da imam telohranitelja. Nikad, za 33 godine. I evo me još ovde, hvala Bogu. A hoćete da kažete to, da to jeste česta pojava kod srpskih političara? Ljudi koji su... Zato što je to moda. Moda ne samo kod političara, kod svih je to moda. Kažem vam, to je dokazivanje muškosti. Ako zadenem kuburu za pojas, ja sam onda strah i trepet.
Imao sam domara u ambasadi u Bernu, mator čovek pred penzijom, koji tako zadene dva revolvera pa ide po dijaspori i Šenluč. Pa sam morao mu to oduzmem i da zaključam i da nikom ne dozvolim da priđe oružarnici. Ne znam ni čemu služi oružje po ambasadama. Dakle, moramo da se pogledamo u oči. Argumenti koji se koriste danas, to je potpuno neverovatno, argumenti koji se danas koriste u odbranu legalizacije i držanja oružja su potpuno isti argumenti koji koriste američki borci protiv kontrole ličnog oružja. Potpuno isti argument. Koji argumenti? Na koje mislite? Pa to ne puca. To recimo jeftina floskula. Ne puca ovaj pištolj, puca čovjek. Puca čovjek s pištoljem. Čovjek bez pištolja ne može da puca i ne može da ubije. Može nekim drugim oružjem. Može golim rukama ako je dovoljno u tome vičan. Ali o čemu mi govorimo? Mi pravdamo nešto, mi dakle ne verujemo u civilizaciju, mi ne verujemo u zakon, mi ne verujemo u policiji, mi hoćemo da uzimamo pravdu u svoje ruke, mi hoćemo da rešavamo sporove bezbedno svoju tako što ćemo da pucamo i ubijamo ljudi. Što jedni u drugima vidimo svoje potencijalne neprijatelje, opasnost. Gde mi to? A ovamo se busamo u srpske grudi. A ovamo smo svi Srbi. A ovamo branimo srpske interese. A ovamo država na Kosovu. A u tu državu ne veru. Da, spomenuli ste vlastodržce. Evo, Blic prenosi tekst Guardiana. Kažu zašto Amerika nije reagovala kao Srbija, pa kažu hvale reakciju naše zemlje, jer prva od mera koje je predložio predsjednik, a potom i vlada usvojila, je bilo to razoružavanje Srbije. Jel mislite da je to adekvatna mera i da to jeste prvi korak? Posle ove dve situacije. Ja sam ubeđen da je to prvi korak i to je trebalo da se uradi mnogo ranije. Ista ta vlast je liberalizovala zakon o ličnom oružju 2015. 2016. kad beše. To je trebalo ranije da se uradi. Nije trebalo do ovoga da dođe. Ali su oni najjako s tim koketovali. I sa oružjem i sa tim celim, kako bi Amerikanci bi rekli, setupom. Sa celom tom atmosferom koja se ovde razvila. I oni su to podgrevali i tekako. E sad su se setili. Ajde da vidimo. Rekli su rokovi 90 dana, rokovi 180 dana. E pa da ih vidimo. Kad prođe 90 dana, šta su uradili? Kad prođe 6 meseci, šta su uradili? Da nam podnesu izveštaj, raport o tome kakvi su rezultati te njihove politike. Ako ti rezultati budu kako treba, ja ću prvi da im čestitam. Šta god misli o njima, ja ću prvi da im čestitam. Ako oni uspeju da razoružaju Srbiju, ali ako ne uspeju, onda da beru kožu na šilju. Kako ćemo to ikada znati kada je toliki procenat nelegalnog oružja? Kako da znamo kojima? Znaju oni sve. Znaju oni sve. I ko ima, i šta ima, i odakle ima. Ma nije to s Marsa palo. To je sve u saglasnost neke vlasti. To je sve u zamin neke vlasti. Ne možete vi sad da izađete na Kalenićevu pijacu i da kupite kalašniku. Opet se obmanjujemo. Opet lažemo sami sebe. Sve se zna. Ilegalno oružje u ovoj zemlji je u stvari legalizovano. Samo nije legalizovano zakonom, nego je legalizovano vlašću. Zatvaranjem očiju, u stvari. Sve znaju. Svaku, mogu da potpišem, znaju za svaku pušku, svaki pištolj, svaki kalašnjikov koji u Srbiji postoji. Za svaki znaju. Jer nije mogao drugčije da dođe do ruku ljudi nego preko njih. Kako inače? Da se organizuje. Ali pošto je to takav mentalitet stvore da ljudi to treba da imaju kod sebe i da drže arsenale i da idu u streljane i da se takmiče o tome ko preciznije puca oružjem koje uopšte ne služi za sportsko streljaštvo, nego koje služi za ubijanje ljudi. Dakle, ne, posle ovoga zaista je otužno uopšte na tu temu voditi dijalog. Ako nismo sad saglasni, šta treba da se uradi? Šta svako od nas treba da uradi? Šta god ranije mislio? Ko se sad nije opametio? Nije stavio prst na čelo? Zamislio se pred onim što on radi, misli, govori?
čemu uči decu, onda nam stvarno nema spas. A ili imate utisak da su ljudi shvatili i da su je osjećaju da je doteralo cara do duvara i da je ta šetnja od pre nekoliko dana u stvari odgovor na to i takva reakcija? Nažalost, bojim se da je to ona tiha većina. To su oni ljudi što su to mislili i pre ovog. To su oni ljudi koji su bili protiv oružja i pre ovog. To je onaj pristojan, onaj najlepši deo Srbije. To su oni koji su naši istomišljenici. A da li će ih ovo isprovocirati da više ne budu tiha većina, nego da budu glasna većina? Je li problem u njihovoj tišini? Pa kad bi im neko rekao, ajde ljudi da ovu zemlju učinimo pristojnom, svejedno šta ko od nas mislio, svejedno ko bio desno ili levo, ali naša deca ovde treba da žive i treba da budu bezbedna i treba da rastu i treba nešto da nauče. Treba postanu svoji ljudi. Treba da stanu na svoje noge. I da ubedimo ili nateramo one koji su zalutali da i oni postanu takvi da to ne može. Da takav sistem vrednosti ne može, jer vodi u propast. Nije to pitanje hira, protića ili nekoga drugoga. To je pitanje opstanka ovoga naroda. S jedne strane tražimo, ne damo 12% teritorije i tamo hoćemo opet da idemo da se bijemo. I onomad smo mislili da pitanje raspada Jugoslavije možemo da rešavamo silom, pa se ispostavilo da ne možemo i da se to samo završilo stravičnim krvoprolićem, a da ništa nismo uradili. I onda smo se vratili na to da delimo ili hoćemo da delimo pravdu međusobno. Tako što ćemo, kao ovi podivljali Amerikanci, da držimo arsenale oružja kod kuće. A sablažnjavamo se na to što se kod njih događa. S pravom. Ali ne vidimo kod sebe. Ima ono biblijsko upozorenje. Trn u tuđem oku vidiš, balvan u svome ne vidiš. Pa mi to isto radimo. Kako mi se kopiramo to? Amerikanci. Kako se to desilo? Kako nešto što su, je bila vest koja nam stiže iz Amerike postala srpska stvarnost? Pa eto tako. Igranje oružjem. Igranje nasiljem. Koketovanje s time godinama, decenijama, iz generacije u generaciju. Nisu to igrice. To opet mi sebe zaluđujemo. Nije ni internet. To smo mi, to je atmosfera ovde, to su heroji, idoli od Arkana pa nadalje. Slikani pod novinama, u srpskim uniformama, pod oružjem. To divljenje, ko je, gde je, šta, koga pobio, ko je, koju bitku u građanskom ratu dobio. Pa mi se i danas od košara pravi kult. Ljudi, to je građanski rat bio. To nije rat protiv neprijatelja, to je građanski rat. Vi vodite rat protiv sopstvenih građana i tim bitkama se hvali. Pa vi vidite da se tu nešto toliko poremetilo u glavama ljudi, u sistemu vrednosti, da je ovo bila neminovna posledica. Bilo je pitanje kad će samo i u kom trenutku to da se dogodi. Od te dece smo mi to napravili, odrasli, roditelji. Nisu oni. Lako je to reći. Te ružne, teške reči za dete od 13 godina. On je bio mašica u nečijim rukama. Mašica u nečijim rukama. I a u čijim? Porodice, pa društva? Na prvom mjestu oca i majke. Pa onda svih drugih. I ti ljudi sad kako mogu da žive i kako sebe mogu da gledaju, ja ne znam. Ja ne znam. Ali svi oni drugi kojima se, hvala Bogu, to još nije dogodilo. Ovim primjerom bi morali da shvate kuda to može da odvede i da se toga odreknu, da se toga okanu, da se manu ćorava poslu, da prestanemo da verujemo u takve naopake vrednosti. A ovamo smo neki hrišćani i pravoslavci. Pa šta nas uči hrišćanstvo? Oprosti im Bože, jer ne znaju šta rade. Okreni drugi obraz, ko tebe kamenom, ti njega hlebom. To nas uči vera naša prađedovska. A ne, mi smo tu veru okrenuli u njenu suprotnost. Pravdamo osvetu. Pa protiv toga je Hrist ustao. Ali to, ja sad to govorim. Pa to treba naše vladike da govore. Ne da se bave politikom, ne da navijaju za Ruse.
Ne da napadaju Amerikance. Nije to, nisu oni to izabrali u životu. Ovo treba oni da govore. Oni sad treba da pozivaju taj narod. Bog i vera ako i neki od njih ne idu pod oružjem. I njih smo neki gledali sa kalašnikovima oko vrata. I to vladike Srpske crkve. Dakle, ovde se sve do te mere pokvarilo. Do te mere je sve postalo naopako. U sistemu vrednosti. Da ovo kad se desilo, ako se pre toga nismo otreznili, ako nas ovo ne otrezne, pa nama ni Bog više ne može da pomoga. Ali mislite da smo blizu otrežnjenja? Evo, nedelju dana od tog prvog masakra je prošlo, sutra će biti od ovog drugog i imamo koje su reakcije u društvu. Imamo reakciju da se svi preispituju zašto je ta agresija prisutna. Imamo tu jednu šetnju, imamo najavu ovog drugog, kako kažu, neki kontramitinga i tu predsjednik Srbije ili predsjednik Srpske napredne stranke, to je takođe sad polemika u kom svojstvu se on obratio preksinoć. On kaže, između ostalog, opozicija na silu želi da preuzme vlast i da se Srbija uvede u haos, nestabilnost, nemire i nerede. Koliko ovakva retorika može takođe da sklizne u nešto slično i pogubno? Ja njega više od toga i ne očekujem. On je pokazao za sve ove godine da ne može da nadraste, da ne može da se izdigne iznad te šešeljevske retorike, načina mišljenja, to mi na jednoj strani, oni na drugoj strani, svi koji su protiv nas, ti su najgori na svetu, a mi smo najbolji na svetu. To opet kao mali Đokić. To opet tako infantilno. Neozbiljno, neodgovorno. Zato nam se ovo i dogodilo. I to kako je nastupao on i drugi posle tog događaja, vi vidite da ništa nisu razumeli. Šta nisu razumeli? Pa nisu razumeli svoju odgovornost. Ej, vi ste na čelu države u kojoj se to desilo. Šta je trebalo da urade? Pa ja ne znam, ja ne mogu da zamislim. U zemlju bi propao. Ne bi se pojavio više nikad i nigde. Šta čovek treba da uradi? Ono što osjeća treba da uradi. A ako ste otupeli toliko da ne osjećate, da je neka od tih devojčica i dečaka moglo da bude vaš. Da je taj počinilac mogao da bude vaš. I šta ćete onda? I vaš je, jer ste predsednik države. Vaš je. A vi to koristite za politički obračun. Za to koga ima više, da se prebrojavam. Da idemo na izbore. Će to da reši stvar? A ko koristi sve za politički? To je odvojeno pitanje. Političko pitanje u Srbiji je odvojeno. Ono je postojalo i pre ovog događaja, postojeće i posle. To su dve razdvojene stvari. Odgovornost vlasti je naravno najveća. Ali je moje očekivanje od opozicije već. Ja od njih to ne očekujem, to je baš i bozlo. Šta ne očekujete? Šta, ne očekujem opozicija? Da oni budu prvi i da oni odu i da predaju svoje oružje. Ne očekuje. Ali od opozicionara očekuje. Jer pretpostavljam i nadam se da su oni civilizovani, da oni to razumeju. Da su oni sad shvatili dokle je Srbija došla. I da to nije jedan eksces, slučaj nesrećni, nego da je to posledica naopakih vrednosti koje mi imamo. A ukoliko se ova retorika zaoštrava, čemu svedočimo i što jasno vidimo, ukoliko postoji ta količina oružja, vi kažete, i kod opozicionih političara i kod ovih koji su na vlasti, ukoliko se pozivaju i jedni i drugi na te proteste, dakle, dešava se polarizacija, koliko je tanka granica i kad to može da sklizne u nešto što je sukob većih razmjera? Ili imate bojazan da i to može da se dogodi? Sve može da se dogodi kad pređete Rubikon. Ovo je prelazak Rubikona što se dogodilo. Možda sam ja subjektivan i preosetljiv, ja sam za tu školu vezan, ali ne valja nam posao. Ja sam 24 godine bio roditelj u toj školi. Kako ste reagovali kad ste čuli ovu vest? Pa evo i sad. Možete misliti kako. Moja najmlađa ćerka išla u 7.2.
To je njena razredna. Ali, nezavisno od toga, to je događaj koji menja sve. Srbija više nije ista, mi nismo isti. Sve drugo postaje sekundarno, nebitno, efemerno. Mi na tim moramo da se ozbiljno preispitamo i menjamo. Sami sebe da menjamo. Ne drugi da nas menjaju. To je nemoguće. Mi moramo sami da se menjamo. A primer treba da daju oni koji su najpozvaniji. A šta treba država? Ja koji sam celog života bio za proteste i celog života u protestima učestvovao i ne znam koliko puta govorio po mitinzima, tukao se s policijom, šta sve nisam radio. Ali to sad neće ovo rešiti. Ovo to neće rešiti. Ali mislite da jeste vreme, to se takođe zamera jednom delu, to je opozicije i građana, nije sada vreme, još je bol tu, još je tuga tu, iz pijeteta prema toj deci možda nije sada vreme. A onda drugi kažu, pa kad ćemo ako ne sada, kada osjećamo toliko nezadovoljstvo? Ljudi treba da rade ono što osjećaju. Ja razumem da su svi ti ljudi izašli zato što su hteli da kažu, mi nismo ti koji su u tome saučestvovali, mi nismo ti koji dele taj sistem vrednosti koji je doveo do toga. Mi smo ljudi koji su na to ukazivali i protiv toga bili sve vreme. I mi tugujemo sa Srbijom, s roditeljima, s tom decom koje više nema, s tom decom koje su prošla i prolaze kroz pakao, traume, užase. To razumem. I zato je to bilo tako dostojanstveno. I zato je to bilo tako uzvišeno. I ni u jednom trenutku se nije pretvorilo u politički miting. Zato što su ti ljudi došli sa najvišim osjećanjima tu. I zato je to za svako poštovanje. I onako tronete se kad to vidite. To mi nismo videli od sahrane kralja Aleksandra. Da tolike desetine hiljada ljudi ide u apsolutnoj tišini. I to je nada. Ti su ljudi nada. Njihov sistem vrednosti je nada. I ako to ovi opozicionari ne razumeju i svojim potezima, gestovima, činovima to ne potvrde, onda će to ostati opet nedorečeno. Jer ti ljudi koji ne veruju u nasilje, oni su pred nasiljem bespomoćni. Uvek je nasilnik u prednosti nad onim koji se nasilje odriče. Tako da, voleo bih da bar taj deo Srbije shvati svu dubinu tragedije u kojoj se nalazimo i da bar tim gestom što će odneti to oružje, simbolično pokažu da ne veruju da se tako išta može rešiti. Bilo koji sukob, bilo koja opasnost, bilo koji problem na koji čovek naiđe. I da kakva je, takva je, bolje je da postoji policija nego da ne postoji policija. Bolje je da, zato je ona i nastala, zato su postali zakoni, zato je nastala država. Da ne bismo živjeli u divljaštvu i jedan drugom skakali za vrat i jedan drugog ubijali, da bismo ostvarili svoje interese. Mislite na tu pojačano prisustvo sada policajaca oko škola? Pa to je trebalo i ranije da bude. To je trebalo i ranije da bude. Jer sa tolikim oružjem u zemlji vi morate da pretpostavite da će negde neko to da upotrebi. Nemoguće je da to tako bude toliko oružja. Ako ima 900.000 legalnog oružja i, kako oni kažu, 3 puta više ilegalnog, a u Srbiji realno nema 5,5 miliona stanovnika, onda mi je jasno koliko je to. I da će to kada da se desi. U kojom vidu, u kakvim razmerama, to nismo mogli da pretpostavimo. Ali smo ovo mogli. I ništa nismo uradili. Ništa nismo uradili. Igrali se tim nekim akcijama, kampanjama, predajte nikom ništa. Opet jedna igrarija, opet jedna detinjarija koja je na kraju dovela do toga da je jedno od tih miliona pištolja završilo u rukama 13-godišnjaka
ko zna pod čijim uticajem i sa kakvim idejama i motivacijama pobio svoje drugove i drugarice. Da, šta bi bila, prema vašem mišljenju, adekvatna reakcija države? Ok, ovo što se tiče razoružanja, to ste rekli da su na pravom putu. Kada govorimo o onom delu zaštite dece i neki sistematičniji rad sa decom, svi govore o vršnjačkom nasilju koje je došlo očigledno i ovde do eskalacije. Poslednja dva dana roditelji iz Ribnikara ne znaju šta da rade, da li da vraćaju decu u tu školu ili ne. Oni iz 7.2 svakako da su pošteđeni toga. Ali koji bi odgovor trebalo da bude i Ministarstva prosvete, i Ministarstva zdravlja, i čitavog sistema države? Dakle, kažete, Srbija više nije ista. Kakva bi trebalo, kakva bi morala da bude? Sve suprotno od onog što su do sad radili. Sve što su do sad radili dovelo do ovoga. Srušen autoritet škole. Srušen autoritet nastavnika, srušen autoritet profesora, srušen na vrednost diploma. Ko je to uradio? Ko je to uradio? Ko se igra falsifikovanim diplomama? Ko kupuje na svakom koraku? Ko laže sam sebe? Ko ne veruje u to da škola ičem služi? Ko? A onda su takvi i roditelji koji idu pa se svađaju za ocene svoje dece. Koji napadaju profesore zato što vam mu dao jedinicu ili dvojku. Umesto da bude obratno. Da roditelji budu strožiji nego što su nastavnici prema svoje deci. Dakle, ukupan sistem vrednosti je naopak, a posledica je to onog što je plasirano u javnosti poslednjih 30 godina. U moje doba, moj otac kad donesem trojku iz matematike, on pogleda onaj pismeni zadatak letimično i kaže kod mene ne bi ni trojku dobio i bacim ju. To je vaspitanje. Ne smemo više, pogubno je gledati sebi kroz prste. Pogubno je sopstvenoj deci gledati kroz prste. To nije ljubav. To nije odanost. To nije vaspitanje. Ljubav se deci prenosi sasvim na drugačiji način, a ne time što će da mu kupujete ono što on nije zaslužio. I što ćete da ga učite da puca. Nemojte. I onda su nam krivi profesori i nastavnici. Unizili smo ih, spustili na najniže grane, ne samo u pogledu prihoda, ali i u tome. I u tome. Zašto? Zato što ne verujemo u školu. Zato što su u Srbiji najuspešniji ljudi koji su neškolovani. Ili koji imaju falš školu. Ili koji su problematično školovani. Mi smo od škole napravili tako, mesto gde nema veze. Stavim dete da kao neki produženi boravak. Šta će njemu to? Roditelji sad odlučuju šta treba da bude u programima i planovima škole. Oni znaju. Kako mogu oni da znaju? Ne mogu da raše zadatke iz matematike u 4. razredu osnovne škole, nego uzimaju privatne nastavnike, roditelji. A oni kao školovani, oni kao imaju fakultete. Ne mogu u 4. razredu rešiti zadatak iz matematike. Ma nemojte, molim se. Uzimaju deci profesore iz svih predmeta. Svih predmeta. Samo da bi bili odlikaši. To je realno Srbije. Ko ima para? Ako nema para, snađi se. Ti ćeš da ideš i da radiš u rudniku, ti ćeš da ideš da radiš za 300 evra u, ne znam, ovim fabrikama gde se motaju kablo. Eto, to je Srbije. Kako se dolazi do novca? Samo bogatstvo, samo pare, samo to koliko ko čega ima, ko vozi kakav auto, da išao na letovanje, ko se botoksirao, ko ima kakvu tašnu. To su merila vrednosti ovde. To da li neko nešto ima u glavi, da li je nešto pročitao, da li je nešto razumeo, šta će mi to? Šta će mi? To mora da se, to je do ovoga dovelo. Jer kad nema ničega drugoga, onda ću sina da vodim u streljanu i da ga učim da puca iz duge devetke i da se time hvalim kakav je moj sin specijalac. Moj sin od 13 godina je komandos. Moj sin od 13 godina nije čitao Egziperija. Ali zato da menja okvire na devetki i da precizno puca je neprikosnoven. Mi danas ne znamo ko su vlasnici tih streljana. Mi ne znamo kako su oni dozvolili da deca uđe unutra. Kako oni to nekom nisu prijavili. Zašto nisu prijavili? Je li to normalno? Je li to normalno da vi držite streljanu uopšte, da to uopšte postoji, čemu to služi ne znam,
I da neko dovede dete od 13 godine, vi kažete, ajde, izvoli, samo plati i pucaj koliko god hoćeš. Ne znam. Ne znate vi novinari. Ko je vlasnik te streljane, gde su oni išli? Ko? Ne ko radi tamo, nego ko je vlasnik. Kako je dobio dozvolu za streljane? Kako se dobio ovo što je u ovoj zemlji dozvola za streljane? Kako vi to sad... Možemo, Nevane, vi i ja sad da otvorimo streljane? To su pitanje. I zato ja ovako otvoreno govorim, zato što više taj ulepšan i ta politička korektnost, to stvarno više nema nikakvog smisla. Mi moramo da... Neko mora da kaže istinu. Pa koliko god se ljudi naslagali s ovim što ja kažem ili se ne dopadalo to što ja kažem, ali neko mora da kaže. Svi nešto ga uvijaju, svi nešto u rukavicama, sve nešto psiholozi, psihijatri, pa mi ćemo, pa roditelji. Pa roditelj doveo do toga. Nije doveo internet do toga, roditelj doveo do toga. Treba roditelji se bave decom. Evo kako se roditelji bave decom. Treba da se bave decom. Ali kakav je sistem vrednosti roditelja u odnosu na decu? Pa se onda bune protiv škole. Hvala mnogo, gospodine Protiću, što ste govorili za Probudi se. Ukazali ste na mnoga pitanja. Nadamo se da ćemo odgovore dobiti u nastavku. Hvala još jednom.